koji su to majstori najtraženiji u Beogradu. Danas u Beogradu pitamo građane koje su to najčešće kućne popravke zbog kojeg angažuju Mostar. Za sve učesnike ankete spremili smo mali znak pažnje, ali za one koji pogode jednu od top 4 usluga na aplikaciji imamo i specijalne poklone. Gospodine, ja sam imam par minuta za Mostar aplikacije za majstore. Ništa, hvala najlepše, svako dobro. Dobro, gospodine, jedno brzo pitanje. Koje su najčešće usluge zbog kojih ljudi angažuju majstora u Beogradu? Pa ja mislim curenje slavine, znači vodoinstalater. Drugo možda menjanje sjelica. Evo, osvojili ste ovu lepu majicu. Ovo ja mislim da je vaš broj taman 3XL. Tako da, hvala vam najlepše. Sve najbolje. Svaki imate možda vremena za jedno nagradno pitanje najčešće kućne popravke koje se dešavaju u Beogradu. Pa, recimo, popravka šporeta. Imate još jedan pokušaj, hoćete još nešto probate možda? Ako pogodite prvu, popravka bojlera jeste druga. Ko je zapravo pogodio? Ostalog, tako da samo angažujete tu, automatski vidite cenu. Da li možete da pogodite koje su dve ostale usluge u pitanju?